Ukoliko imate bol u vratu, treba da pogledate ovaj video do kraja. Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Prevencija kao lek. U današnjem videu pokazat ću vam tri vežbe koje mogu pomoći da se rešite bola u vratu. Najčešći razlog zašto ovaj problem nastaje je dugotrajno sedenje u nepravilnom položaju, konstantno gledanje u telefon ili možda spavanje na jastuku koji vam ne odgovara. Ono što možete uraditi je da redovno jačate i rastežete muskulaturu vrata, zato evo tri vežbe koje možete raditi. Krećemo sa vežbom broj 1, dakle, prva stvar, dlanove okrenemo ka gore i u prvom delu pokreta radimo opružanje ruku ka napred, glava ide nazad i u drugom delu pokreta radimo suprotno toga, dakle, ruke idu pozadi, glava se rasteže na dole. To jest, pardon, ne rasteže se glava, nego mišići vrata. Ovu kombinaciju naizmenično ponovite po 10 ponavljanja. I ono što je veoma bitno da se kaže je da ove vežbe treba da se izvode sporo, kao i sve vežbe gde angažujemo vrat. Vežba broj 2 je za bočnu stranu vrata. Dakle, ruku guramo na jednu stranu, opruženu, a glavu okrećemo na suprotnu. To isto ponovimo i sa druge strane. Isto kao i prethodna vežba, dakle, ponavljamo 10 ponavljanja jednu i drugu stranu i radimo spor i kontrolisan pokret. I vežba broj 3 je kombinacija dva pokreta. Dakle, okrećemo glavu u stranu, spuštamo na dole, i lagano vraćamo u početni položaj. To isto ponavljamo u drugu stranu. Pri ovom pokretu osjetit ćete rastezanje zadnje i bočne strane vrata. Ponoviti 10 puta i sve ove tri vežbe raditi kružno u 3 serije. Za izvođenje ovih vežbi vam ne treba puno vremena, dakle dovoljno je 10 minuta dnevno. Možete ih raditi svaki dan i već posle par dana ćete osetiti prve rezultate, to je poboljšanje. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan, podelite ga sa prijateljima kojima bi takođe bio od koristi. Pretplatite se na kanal i vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!